dolazimo iz enklave, iz neke druge sredine gde je razmišljanje drugačije, gde je energija drugačija, a ponovo doći do nekog većeg broja publike, treba stvarno imati da se i sreći, da se kockice poklope i da na neki način budeš uporan. Jednostavno moraš da smisliš neki svoj put, da nađeš svoj put i ne moraš da zavisiš od te ili ove ili one države. Iz šume i bez struje danas letim biznis klasom, gledaš kako braća rastu i brat je tu porasu. To su neki stihovi iz moje nove pesme. Budem označen kao izdajnik ili tako nešto zato što ne podržavam tu politiku koju trenutno vodi srpska država prema nama na Kosovu.